Jo, lijep pozdrav svima, ekipa, dobrodošli u moj novi klip. Ljudi, u današnjem klipu, samo da kažem, znači, snimamo, what the fuck, snimamo, znači, distrek i uskoro izlazi, a ovaj live je preporučen za liječenje Nikoline. Znači, djevojčica Nikolina ima godinu dvije, tako nekako. I želio bi da vam da pomognem koliko vi možete. Ja sam već donirao novac. Molim vas, hajde da skupimo, da. Baka Pras je snimao live, Muđa i Čale, Bit My Live. Znači, idemo. Nemojte u komentarima, hejter, ja znam da ćete odmah, znači, pričat ovo ono, ne znam, vaka. Znači, idemo skupiti, idemo donirat taj novac. Jer skupilo se oko 55-60 miliona hiljada, treba za liječenje oko 36 miliona, skupilo se oko 55-56 tako nekako hiljada. Pa, ko može, nek donira, ko ne može, znači, nikoga ne goni. Ja samo želim da pomognem roditeljima da odu u inostranstvo, da ih izliječi i da dođe zdrava, živa i da normalno živi svoj život, jer mogu misliti roditeljima teško i ono, znate, baš, molim vas, idemo da ju pomognemo, koliko može neko donira, koliko ne može. Ali još jednom kažem, idemo, znači, stvarno, jako je, znači, idemo. YouTuber su neki snimali i skupili su, evo, Muđa Čale, svaka vam čela, skupili su 10.000 eura, znači, what the fuck. Znači, 10.000 eura. I ja bi da, znači, pomozimo tu, jer meni je stvarno žao. Jevojica, znači, koja ima godinu, mislim, šta je to reći? Ja bih želio da pomognem i koliko god mogu, ja ću pomoći. Ja sam donirao već novac i opet ću donirati, jer stvarno, znači, žao mi je. Eto, ljudi, to bilo to, a do tada imate od mene veliki pozdrav.